Na evidenciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotskom okrugu je 10.600 nezaposlenih. U Pirotu je nezaposleno 6.300, u Beloj Palanci 1.700, dok je u Dimitrovgradu i Babušnici po 1.300 nezaposlenih. Većina njih duži niz godina čeka na posao. Za koje poslove konkurišete? Sada ovo sekuriti, Armanda sekuriti, to bi. Želo bi da budemo obezbedjenje, da obezbedimo ovaj jadan narod, ovu sirotinju. Jeste radili do sada negde? Radio sam, svuda sam radio. Bio sam i na Karauli, 7 godine zastupnik komandira Karaule, bio sam obezbedjenje na Kupolištu, radio sam u Klir kao čistač, radio sam u Samsi kao čistač, sve poslove radim, nije me sramota. A ja sam radio do skorije vremenu u 1. maju u Tigru. Evo sad ponovo tražim posao. Zainteresovan sam za svaki posao, sve gde postoji radno mesto. Koliko godina? 6. A jeste radile do sada negdje? Ne. A za koje poslove danas konkurišete? Pa mlekaru. Na sajmu je učestvovao 31 poslodavac. Karakteristika je da trećina svih slobodnih radnih mesta se odnose na tekstilstvo, praktično na šivače, krojače i tako dalje, a ostalih dve trećine se odnose na sva zanimanja, mogu da kažem, počev od građevinske industrije, mašinske, konobari, trgovci, radnici obezbeđenja. Prvi put se pojavljuje i Delta Agrar, koji će da traži sezonske radnike, takođe firme za preradu voća. Poslodavci su iskazali potrebu za 313 radnika. Najviše je posla za radnike u tekstilnoj industriji. Trenutno možda 20-30, ali kažem, svakodnevno se otvaraju nove brigade, tako da je kod nas otvoren oglas za prijem radne snage i ništa nije sporno. Prevashodno gledamo da uposlimo u ovom trenutku malo iskusniju radnu snagu, ali krenut ćemo i sa obukom mladih radnika. Znači, u proseku nam treba oko 1200 radnika, ali znači isključujemo sada voćarsku proizvodnju, nego znači uključujemo sve druge poslove i što se tiče znači berbe i što se tiče hladnjače. Tako da 1200 radnika neki proces prosek za sezonske radnike u Delta Agraru. Pa Job Info Centar u Pirotu realizuje projekat Znanjem do posla, finansiran od strane vlade Švajcarske i Srbije. I zahvaljujući realizaciji ovog programa, mladi ljudi u Pirotu imaju mogućnost da se obučavaju po švajcarskoj metodologiji za ona zanimanja koja su deficitarna na tržištu radne snage. I ova metodologija u stvari podrazumeva obučavanje na učenje na radnom mestu, direktno u kompanijama, uz mentore koji su prethodno pripremljeni za rad sa mladim ljudima. Prošle godine održana su dva sajma zapošljavanja na kojima su 53 poslodavca iskazala potrebu za 450 radnika, a zaposleno je 150.